Vuč, spomenuli smo Tomovića, to je jedan od ljudi sa kojima si ostao dobar nakon Zadruge. Sa kim ćeš još ostati dobar što se tiče ove sezone Zadruge? Družio se tamo sa dosta ljudi, ali sada ih i gledaš i ovako preko TV-a, kako se ponašaju i sve ostalo. Da li si možda o nekom promijenio mišljenje na negativno ili možda o nekom na pozitivno? Jel te neko razočarao od kako si izašao, s obzirom da se desilo svašta od tvoj izlaska? Ma nije, ma što imam razočarao? Niko te nije razočarao? Jedino što me iznerviralo što je Ša zahtjevao da se kaznim honorarom, da mi se odbije od honorara, zato što sam tari rekao spasi se dok sam nastupao, sparado si, kažem spasi se, spasi se. A zašto si to rekao? Zato što, pa mislim, za nije video ceo Balkan, zašto sam to rekao? Dobro, znači ti opet si hteo Taru da posavetuješ jer joj želiš dobro? Ne, ja sam vidi, Tara nije cvećka, svi znamo da Tara uopšte nije cvećka, ali meni je nju nekako žao. Ona je devojčica 20 godina ima, brate, svi smo imali 20 godina i svi smo mi s 20 godina pravili mnogo kakve gluposti, samo što nismo bili na nacionalnoj televiziji da se to snimi. Tako da, njoj nekako ne uzimam za zlo gomilu stvari koje je pričala o meni i koji su priču pravili o meni, jer dete je. S druge strane, čoveku od 40 godina ne mogu da ne uzmem za zlo što je pokušao da napravi priču o meni i o Pauli, da bi prikrio sebe i svoje simpatije prema Tari, to jest već zaljubljenost, vezu. Da podsjetimo gledalce, on je rekao da se tebi sviđa Paula, da si ti ustao i zakljao se u dete tada nerođeno. On je sa Tarom pričao u krevetu, kako će da pravi priču, to je meni Đole bio preneo, kako će da pravi priču, kao da čisto ja osjetim na svojoj koži, pošto sam ja bio ustao i rekao sam, po meni nešto ima između Tara i Ša, ne znaš što se dešava. I on je prebacio na tebe, tako je. I onda su oni legli u krevet i krenuli su s pričom kao sad će onda vidi kako ćemo mi njemu priču da pravimo. Ja se tu ne ljutim na Taru, Tara klinka kao klinka, normalno da će da posluša svog momka šta god kako god. On kao on, koji mi i nakon toga kao glumi druga unutra, sve smo super, a vamo u dosluhu, da li sa Đedovićem, da li sa Marijom Kulić, ne znam ko je to, dakle je počela ta priča, znam da je nekle krenula, nije mogla od mene, da nije bilo klipa, nije bilo komunikacije. Ja je Paula, gde si brati, gde si šteme, jesi gladan, ti jesi gladan, sve okej, zdravo, doviđenja. Imali smo korektan odnos unutra, nikad ništa, bukvalno nikad ništa. Par puta sam je savjetovao za Frana. Ako se svađate toliko, možda nije veza za vas, distancirajte se, zdravo, doviđenja. Mislim, onako najiskrenije. I ti si ušao na tu žurku i rekao si Tari, ajde, između redova, spasi se i on je napravio... Ne između redova, direktno, spasi se. Rekao si spasi se. Tako je, pevao sam, spasi se. A dobro, misliš da on nema možda prava da se uvredi ako si ti kao savjetovao? Ne, on ima pravo da se uvredi, ali jako ružno. Znaš kako, u životu ne želim nikom da izgubi pare, da izgubi nekog bitnog ili svoj život i da ode u zatvor. A ti da ideš na nacionalnoj televiziji i da pričaš, ja sam u Zadrugu, da vas podsjetim, ja sam unutra ušao zbog svog deteta, ne zbog sebe, ja za sebe imam, ali ja hoću da obezbedim svoje dete, da sutra korona traje, ne znam koliko će trajati. Ne želim da dolazim u razmišljanje da li moram da odem da kopam, da orem, da prodajem kuću, da prodajem kola, jer korona možda traje 10 godina. Ja živim od muzike. Ti si mu u stvari zamerio što je on udario na tvoj džep, što bi se rekao. Tako, ne na moj, nego na pare mog deteta. To je meni košarski, sutra već naslov košarski, kako god. Ali bi se naljutio čisto to da te opsovao, u smislu, šta imaš ti da... On je mene psovao. Ja to nisam, ja stvarno to nisam zamerio. Pa to zamerio si mu samo taj deo za... Taj deo što zahteva on da se ja kaznim. To je jako, jako ružno, ali opet to pokazuje njegov obraz, pa čovjek je opterećen parama. Njemu su rekli da ga je žena ostavila, on priča o parama, on preti ženi s kojim je proveo 7 godina. Ona sa njim je gradila sve što on imao u životu, i uspone i padove, sve imao s njom. I on preti na nacionalnoj televiziji policijom, advokatima i tužbom, ako mu bude dirala pare sa računa za koje on ima ovlašćenje da dira. Jer su to zajedničke pare, zajedničke, mislim, u braku su ih napravili. Da, to smo svi komentarisali, da ga je to upravo najviše tada pogodilo kada je čuo. Da možda troši pare sa Tomovićem ili nebitno. To znači da on nju ne smatra nekom dobrom osobom kad njemu može da padne na pamet, jel tako? Razumete šta pričam? Jel poznaješ ti Ivanu Aleksić?
Da, upoznao si mi je jednu priliku. I kako mišljenje imaš? Top, devojka je top. Prvo što nije materijalista uopšte, ja sam s njom pričao. Ona devojka, ona me rekla, ja imam toliko da pojedem, popijem, meni ne treba više. Imam svoj salon, radim, ja sam svoj radnik, ja zarađujem za sebe. Da, ali opet to kao meni je čudno da je optuži za tako nešto u smislu da će ona sve pare da mu potroši. Zašto je smeće? Čovjek smeće, bre. Čovjek cicija, smeće. Ja u životu svom, da sam ja na njegovom mestu, da sam prevario ženu posle 7 godina, rekao bi uzmi sve ljubavi, obezbedi se, napravio sam sranje, ja ću plaćati, nek ja ostanem bez ničega jer sam zaslužio, ponizio sam te pred roditeljima, braćom, sestrama, rođacima, pred svima. A ne, još on kao nju optužuje, ona je preljubnica. Da, ona je njega ostavila. Ona je kao ja, ona mene ostavila, ona gore od mene, nemoj da mi diraš pare, ima da te hapse, da te tuži. Ja pretpostavljam kao da mu je to da mu bude lakše, jel se slažeš? Mislim, eto, vjerovatno... Nabrija lik je smeće, preklasično. Ja jedva čekam da izađe. Mislim, ja nisam od onih ljudi što dođu u emisije, kao što su dolazili pa pričaju, likuju ovdje i kad se završi reality, onda, znaš, blokiraju ih na Instagramu ili kad se vide... A ko, na primjer, koga misliš? Ne, ma otkud znam, ima ih mnogo i ti znaš da ih ima mnogo. Ima ih, izvinite. Ništa slobodno. A reci mi, ti se sa Ša poznavao i dugo prije nekakvog realitija i sve to iz istog ste posla. Naravno, nastupali smo zajedno. Kakav je on bio u privatnom životu? Da li si možda čuo za neke njegove... Ja sam čuo, ja par puta, ono, znaš, okej, ali kao, brate, ne poznaješ ga. Prema meni je okej. Tad je bio prema, nisam mogu da kažem da je loš čovjek. To što ja za sebe čuvam da sam loš čovjek. Bože moj, svako ima svoje mišljenje. Sad sam osetio na svojoj koži šta znači loš čovjek. Prevario si ženu, meni ni džepa ni u džep, boli me uvo. Ja sam svoju bivšu verenicu prevario, ali sam ja došao na nacionalnu televiziju i rekao sam da jesam. Ispao sam loš čovjek, to je što je. Nije ona kriva, nego sam ja kriva što sam džukac. A ne on, ja prevario ženu, ona je kriva za to što sam ja nju varao, ja ću nju da tužim, ja ću njoj policiju da šaljem ako mi bude dirala zajedničke pare. Ma daj bre. Zanimljiva tema jako, ja predlažem da mi odemo na sljedeći pregled nedelje, ako se Candy slažeš, pa da nastavimo da pričamo o raznim temama koje su aktualne. Može. Ajmo. Highlight zapravo prvo. Može, highlight. Skoči, prvo da li damo highlight, jer ste vi ga izglasali. Tako da, njega ćemo komentarisati čim ga odgledam, idemo na prvi highlight koji je pobjedio u ponedlje. Kako bih hvala da slušiš? Go salon, gledala. Ako me voliš, dokaži to i ne uzimaj za zlo što sam brz bio kako te ljubio. U tvome oku ne vidim sjaj, zlubi mi na skori kraj. Baš mi se ne da, djavo me ujeda. Da te vidim volom, a da te vidim slovom. Na tebe do volom, da te vidim volom. Da te vidim volom, to sam poželeo. Da te vidim volom, da te vidim volom. Na pa ja sa Kristinom, kao što sam objasnio, mogu reći posle ovoga čorbe da mi je najbolje legla u svemu. Od jutra do sutra nešto imamo da porazgovaramo. Kada nismo zajedno, uopšte ne razmišljam o njoj ni sekunde, bavim se svojim poslovima, ali kad smo zajedno, ono, baš smo
jako prisni, jedemo, pijemo, igramo. Toga ja znam na što vi aludirate, da li će biti, da li neće biti. Spajanje ovo, ono, pa i ona baca neke tamo zvezdice iz očiju. Batačini. Da, batačini, ova crnka, ali neće da prizna, ja kažem, moraš da priznaš, vidi se, ali to je stari Čiča, mora da kontroliše. Tu sam negdje na ivici i onako zezamo se. Odla dan, highlight prvi koji smo imali, vi ste ga izglasali, Kristijan i Kristina, tema koja se već neko vrijeme proteže i kada nije bila toliko aktuelna, mi smo u emisiji spominjali, jer od njenog ulaska, ne odmah, prvo je krenula sa pojedinim drugim zadrugarima, ali se polako približavala Kristijan i krenula je ta neka priča, pustili smo tu i poljupca da gledamo koji su među njih desili. Maženje, čuvanje, provođenje vremena. Možda nas posjeća na sve te priče koje su krenule tako, možda se na kraju ništa ne desi, ali šta o tome misle naši dragi gosti. Evo Vuče, ti prvi bio si tamo sa Kristijanom, upoznao si ga i lično, kasnije si vidio i Kristinu koja je ušla. Kako tebi sve to izgleda meni i da li misli da će se nešto desiti između njih? Meni izgleda se zaljubio. Meni lično, možda nije, ja sa moje tačke gledišta mislim da se zaljubio. A on čak ni ne krije kao da tu postoji nešto, nikad nije rekao nema ništa, nego zezamo se, pa dobro, pa meni moja supruga verovatno to i zamera. Čak i u jednom momentu, evo, Kendi ispravim ako grešim, rekao nešto za razved, ma 100% ću ja i da se razvedem, je li tako bilo? U dvorištu je nešto pričao. To sam ja čuo. Da, jesi, jel? Znači, rekao je nešto u smislu, ma verovatno ću i da se razvedem, pa dobro, šta je? Da, čuo sam, čuo. Kao da mu ne bi ni teško to palo. Znam da i Čorbi rekao, ako meni ne smeta sve ovo što ja radim, zašto bi tebi smetalo kad su ušli u sukob. Da. Ali kako se vama čini, da li je to to, da li je to taj Kristijanov tip djevojke, jer bilo je tu dosta djevojka koje su bile tu, čak neke koje su javno sustali i rekli ja sam zaljubljen u Kristijana, pa on opet nije ništa. Prati, izolacija čini svoje, znači iako on ima iza sebe 25 godina robije, opet ovo je malo drugačije jer ti kad si u zatvoru imaš TV, imaš novine, imaš društvene igre, imaš nešto da zanimaš mozak, ovamo nemaš ništa. Mislim, znate, najbolje sam, nemaš, tebi je spolja ono kao da čuješ nekog svog ili da vidiš sliku neku, to ti je kao da si ne znam šta dobio u životu. Utiče to na svakoga, tako da mislim da je izolacija uradila svoje. Gledaš jedne te iste ljude 7 mjeseci i posle 7 mjeseci uđe neka onako razdragana, vrckava devojka koja onako ima atribute, ima i vamo i tamo i onda je ona, mislim, ne, da li je ciljano išla na njega ili nije, ne znam, verovatno on u početku zbog realitija, svako hoće da ostane, svako hoće da se priča o njemu realitiju. Tako da kontam da ima tu da je ona išla malo ciljano na njega. Juče smo imali gošću koja nam je otkrila da ona živi u stanu od Stanije. Da je svojoj najboljoj drugarici odavno pričala kako je Stanija uzor, čak da ima da li Stanijinu sliku kod ogledali nešto tako, sad nisam siguran jer parafraziram, to je već juče bilo pa ja brzo zaboravljam, ali u svakom slučaju da je Stanija uzor. Pa dobro, treba prvo, pre svega smršeno 50 kila da bi... Da sam htjela da kažem, može da ju je uzor, ali neke veće sličnosti između njih dve ne vidim. Možda Stanija puta dva, ova jedna, tako otprilike ako ćemo glavom po kilaži, ali... Da. Eto, jedna od zabranjenih ljubavi, što bi se reklo, čovek je oženjen. Matija, ja moram vas da pitam, to i mnogi gledalci pitaju na Instagramu, dosta, eto, neke fame i buke izazvao Paulin odnos sa Tomom Panićem. Da li je to nešto što vas je možda najviše razočaralo ili nešto što mislite da je bio njena možda reality igra da napravi Frana ljubomornim i da li eto ste bili šokirani kad je ona ušla u neki odnos sa Tomom? Pa mislim da je to bila reality igra. Da, sada je htjela povrijeti Frana, mislim Fran je s njom bio prekinuo i to. A mislim da je to bila reality igra i ničeg tu nije bilo, ne? Da, ok. Zanimljivo je ona kada pogreši, ona ustane i kaže pogrešila sam sada, kada joj stižu ta negativna pitanja, ona prizna tu neku svoju grešku. Kada bi eto mogli nešto da izbacite da se desilo u toj zadruzi, šta bi to bilo? Da se nije desilo. Da li je to sa Tomom ili možda neko drugi? Ulaz. Ko? Ulaz. A, ulaz, sam ulazom.
Interesantno. Ali dobro, opet i ulazak je donio dosta toga. Evo, prije svega poznanstvo sa Vukom. A ko zna šta će doneti? Već ima, ako se zove, dogovorenu jednu pjesmu, bit će još tu dogovara, vjerojatno, oko karijere. Već se je dosta ljudi zapazilo i pored svega toga negativnog što se desilo, da kažemo, tamo oko nje desilo se jedna velika pozitivna stvar, da je dosta ljudi primijetilo i da je jedna od glavnih favorita za osvajanje ove sezone. Boga mi je. Tako da, Zadruga svima donese ono što zasluže. A mi da vidimo šta su naši zadrugari radili još tokom ovog vikenda, idemo na sljedeći pregled dana, onda se vraćamo, to komentarišemo, sve u krug, vi naravno i dalje postavljajte pitanje, pitat ćemo naše goste. Ajmo. Stara brate, pa koji ti brate? Ej, se prisjetila kako je sad? Koji ti pošto se ja treba da se budem pegla, ona je sad prisjetila kako je? Šutnula me u stomak. Ajde, idi u kuću, molim te. Ajde, molim te, idi u kuću. Ajde, idi tamo. Ajde, molim te, idi. Ja treba da se jebe, treba da se Dobro, nije obezbeđenje odmah nekad dođe reporterka, krvarim. Ma ko krvarim? Ej, Milana, jao, ti. Šutnula me u stomak, ljudi. Pa da te podsjetim kako bi imala sam kiretašu, šutnula me u stomak, u ranu me je šutnula. Pa neće Milena da sedi ovdje, čuti nikome, znači pustite me, pustite me, aj skloni se. Šta treba da sedim da me šutila u stomak, ova narkomanka, ova uličarka, ova! Čekaj samo da uvodim svoje cigarete. Ajde, dođi još, ajde, jedva čekam. Jedva te čekam, evo sad ćeš da vidiš. Za ovo što si me šutnula u stomak, evo sada ovog momenta idem tužbu da podnesem protiv tebe. Istog momenta. Istog momenta, evo, počela sam da krvarim, istog momenta idem tužbu da podnesem protiv tebe što si me šutnula u stomak. Istog momenta policiju zovite. Da sam tužbu protiv ove. Znači, šutnula me najjače u stomak, u matericu me šutnula, gde sam radila kiretašu. Da te podsjeti kako je ti se. Da, vidjet ćeš. Oj, obrašit ću moj mali, obrašit ću moj. Vidjet ćeš, nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš, nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš, nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš, nemoj lepo te molim, nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš, nemoj da me štipaš, lepo ti kažem. Nemoj da me štipaš, devojko, nemoj da me štipaš. Hvala. E tako, da će on mene provocirati celo večer. E tako. Da me grebeš, štipaš, jel? I pljuješ u facu na 5 milimetara. Ovdje pred svima. Plačem ovdje pred svima. Idi plači, idi u... Pa ti da, pa ti voliš to plaći. Ja ne volim, ja te neću da plaćaš. Pa što plaćaš? Što plaćaš? Ti ovako plaćaš sa svima. Ti sa svakim momkom si ovako plakala i molila. Sa svakim. Samo te svaki šutna, bole ga k***a. Ne jebe živu silu, a mene maltretiraš. Znam šta ti kažem. Veš, greba, obi ustaješ, govoriš, laže da sam dobio. Nisam rekao da lažiš. Rekao sam i ti si mene. Ne, rekao sam to moje odranje. Pa to dole jest. Ne znam. Uština. Kako možda lažiš toliko? Šta je dobro, devojko? Ajde, imao si frku kada, ne znam. Nije, šta. Devojko, kako možda lažiš toliko, jebate? Koliko si bezosećan? Nisam, nego te se pitam iskreno kako možda lažeš, jebate. Kako toliko, kako se foliraš toliko? Bezosećan. Kako možda se foliraš toliko, jebate? Foliraš se, ti se foliraš, ti si veći kolerant od svih. Ono sa tobom ne. Jes. Nije. Pa što mi sad kao imitiraš? Nije, ja kažem da nije. Pa ti voliš da se ja ovako loše osjećam? Evo cvjeta i da.
Janiše, koje cigare si? To što kažeš, o tebi Bog diže ruke. Pa istina, zato ti kažem, diži ruku i ti što pre. Pa Bojan, što mi to nisi rekao pre godinu dana? Nego si mi prodavao svoje kockarske, manipulatorske priče. Govorio sam ti pre godinu dana, ti si samo rekla da si šta je bilo i kako je bilo. Pa jesam, zato što bi da ga guraš na Kvarnjaka. A što ove druge što ga guraju na Kvarnjaka, ne znih ne maltretiraš. Koga? Koga? Koga, jel? Pa mene našto ne prođeš. Oj, s mojim emocijama, manipulatorom 35 godina. Nemoj se, sad ću im signali ovi drugi. A pa bi ti da budeš jedan od tih drugih, jel? Nemoj se, pa ja da znaš, pa oni da ga guraju, a oni da prolaze lep, pa ti gledaju da vam drakuješ. Ma nemoj. E, malo si se zajebala. Aha. Malo si se zajebala. To ću se vratim, ja ću vratim. Malo si se zajebala. To ću se vratim, ja. Tako da si se tu malo zajebala. Ma, pa ti misli... Kada njih budeš grebala... Druže! I... A... Dan 240. Ući iz Ploška i da sednem ovdje da pričam. Ma. Hoćeš? Ajde. Šta je hoću, pa če ne mogu napola kafu, mrzim se. Mrzim? Mrzim, a nije dovolj boljno glava, neću ušte. Sad će da radim, neće ustiš iz tebe. Ne. Što? Dakle si se to... Nije mi dobro! Što je to znači zbog tebe celu noć? Zato mi nije dobro! Beži bre, mamu ti... Zato mi nije dobro, do l***a me dovodiš! Beži bre, do l***a! Vidiš šta mi radiš! Ti mene dudraš, je ti familiju. Ovako za to... Familiju, onu smrljivu li ti... Jem li ti familiju više? Kako sam te udarila? Kako sam te udarila? Jem li ti familiju smrdljivu li ti od pokoljenja li ti? Da ti ti mene udaraš, jel više? Pa zato što me dovodiš do l***a? Jem li ti seme? Ne, ne. Jem li ti familiju li ti? Što se ponavljaš tako? Maltretiraš, maltiraš me, maltretiraš! To me maltretiraš, to! Ti ideš do... Vrzi od mene više, ajde bre! Evo da ti gledam, vrši me! Da ti mene udaraš, bre, da ja pričam sa... Odetiraš, mocinaš, ima sve! Vršu, materinu! Pomeri se, bre! Pomeri se, bre! Ajde, pomeri se! Pomeri ti, mamu, ti mene da udaraš, šamare, bre! Ovak, nisam šamara ovdje, ti mene šamare i da jebeš! Pitate šta se ponašaš tako, bre, neću! Odi, od mene, bre, više! To se ponašaš! Umite, se ponašaš tako, e ne! Ti, mamu, e ne! Sve ono što te napravilo! Ja te... Ma boli me, ti meni, pomeri se. E, neću se. Ti mene da udaraš, jel? Sad sam te udarila, ovdje sam te ovako udarila. Neću se. Neću, bre, podiše. O, nećeš. Ma beži, bre, a nećeš ti. I nećeš. Nećeš, više me maltretiraš, me mučiš, bre, psihički svaki dan. Pomeri se. Pomeri se. Pomeri se, sekunde. Pomeri se, bre, bolesnice, bre. Beži neke vode, bre, bolesnicu, bre. Ti bolest u mamu, p***a. Pogledaj šta mi radi opet. Šta ti radiš? Šta si ti meni uradio? Ništa, pomeri se. Evo šta si ti meni uradio. Ajde, ne laži. Evo šta si ti meni uradio. Pomeri se, bro, mene. Neću. Pomeri ćeš se, bolestnice, pomeri ćeš. Neću. Znaš što me maltretiraš, bro, maltretiraš me. Od sinu ti maltretiraš me, vide ljudi, sve vide. Boli me, p***a. Vide ljudi kako me maltretiraš, bre. Svaki dan me maltretiraš ovde psihički. Pokazuj, evo šta si ti meni uradio, evo. Evo šta si mi uradio. Ajde, pomeri se. Neću se pomeri. Pomeri se mi, neću da se glaviš, ajde. Smrade jedan. Smrade jedan. Te za ovo udaranje. Ću ti mamu za ovo udaranje. Ko ti to vas pita? Ko je ovo? Ko je ovo što sam te ovako udarila? Ću ti mate. Zato što me dovodiš do nervnog soma. Voli me, od čega te dovodim, ostavi me na miru. Ajde, neću ostavi me na miru. Ostavit ćeš me na miru, pa hoćeš? E, neću. Ostavit ćeš me na miru. Zato što mi iskoristi ovo što te boli mene, evo kako me vređaš. Pokazuj, pa evo što si ti meni uradio. Evo, nećeš ti daći. Pomeri se. Nećeš izaći. Ja ću kažem neće. Pomeri se, bre. Neće se pomeri, šta ćemo sad? Ajde, pomeri se. Neću, matretirat ću ti cijelu noć. Može da popušiš, k***. Evo, vidiš ti šta radiš. Nemoj da me grebe. E, boli me, k***. Nemoj ti da me tira od nas. Nemoj da me grebeš, kada ti sad. Nemoj da me grebeš, osp... Vodi je, bre, u k***. Lepu materiju, vodi je, bre. I ti mater, bre, vodi je, bre. Bršak, s kim mi se s***, bre, više mamu. Maja i Janjuš, još jedna tema koju ćemo naravno pitati i naše goste večeras, ali nekako kod njih sve standardne ove sezone, tuče, kasnije ljubav,
i neka što smo imali Miljanu i Zovu kao za kraj dana. Ali prije svega toga dodamo sljedeći highlight koji ste vi izlasali malo kasnije, pa idemo da vidimo to, onda sve to komentarišemo naravno zajedno sa njima. Problem neki nešto je, ja ću ovdje da se sklonim. Slušaj, nisi bi ti problem. Ja sam pokušala danas ukratu da ti objasnim, molim da me skapiraj. A što da pričaš od mene da ne možeš da se držiš? Ne, nije zbog tebe. Čekaj, ljudi! Veruj mi, nije zbog tebe, volim te ko Boga, majke mi moli. Samo ne mogu više ovdje, ne mogu. Ja sam Ivica, da porasne, bez prstva. Ja ne mogu ovaj prostor, ovaj ljude, ove emisije, one spavlje, ne mogu, kako ne kapirač. Nekad uzmi u obzir, nekad da te neko voli u životu, neko te voli. Ne moram ja da budem. Bilo ko, neko te voli. Povređuješ sebe, povređuješ drugi. Ajde sklonite od mene. Jelica, ovo dobro tebe. Ja vas molim da je sklonite od mene, da ja ne bih sklonila. Ajde sklonim, ajde sklonim. Nemaš muda, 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 cijela ovdje bila kurva. Nemoš ništa ispod. Nemoš ništa ispod. Nemoš ništa ispod. Ajde, nemoš ništa ispod. Nemoš ništa ispod. Ajde, ostavim u kosu. Ajde, sklonite. Ajde, sklonite. Ajde, sklonite. Jesi me počubala? Jesi me počubala? Jesi me počubala? Jesi me počubala? Sklonite od mene. Jesi me počubala? Sklonite. Prvo me počubala. Sklonite bogatnicu od mene, nemoj da mi čupate. Dođi će ova. Dođi će ova. Stavit ću svoje izlaganje kad prestanu ta veće, ne, najmoram sačeti. Milane, hoće neko da je skloni od mene? Da. Dogovor se opet isto radiš, ajde izađi napolje. Dara, da ne radiš da opet isto ovo drugačije. Pa namerno. Čuli smo te da kad ti gledam. Ajde, treba te skanja, šta opet da te skanjuje iz bilje? Nisi, pa šta? Dara, sjedi, ajde, Dara. Evo, gledaj, evo, sjedi vamo, ajde. Prite, brate. Brate, svaki dan po ceo dan najlepšim rečima, najlepšim tonom moguće. Najmirnijim tonom, brate. Ja ne znam šta više. Ne. Vidi, brate, šta. Dara, ajde poslušaj šta. Ne. Ljubavine. Kad već mene nećeš, poslušaj njega. A rekao sam da nije način. Ljubavine. Filim put. Ne. Ajde, molim. Milana, poslušaj. Izađi napolje pa zapali se. Milana, ajde. Vidjet ćeš da će biti drugačije. Dok ne izađem, ne. Izađi. Ovo način. Ne, neću izaći nikad. Milana ti je način. Kugod mi se zamiri, evo, daj Bož da mi se neko zamiri, dva da mu uvinicu s tome, eto. I? Šta? Kući! I? Kući! Stoji način samo da je odvedete u zatvor, bilo šta, molim. Da, da se smiriš, šta radiš, da je biješ? Pa navikla si ti da, no. Molim vas, sklonite ovu bolesnicu od mene. Ljudi, ajde, molim vas. Dara. A, tu to ono u stomak! Koji ti brate? Ej, se prisjetila kako sad? Koji ti pošto se ja treba da se budem pegla. Ona je sad prisjetila kako? Šutnula me u stomak. Ajde, idi u kuću, molim te. Ajde, molim te, idi u kuću. Ajde, idi tamo. Aj, molim te, idi. Ja treba da se treba.